Jerma spaja tri opštine, turizam ne poznaje granice, a mi smo eto tu da sve te turističke potencijale na te tri lokacije da objedinimo u jednu ponudu i da to bude eko ponuda, da to budu eko aktivnosti koje ne narušavaju životnu sredinu. Mi smo se tom idejom konkurisali i na konkursu Ministarstva zaštite životne sredine Republike Srbije i na svu sreću odabran nam je projekat da možemo za ovaj festival i za te ekoaktivnosti da uradimo jednu web prezentaciju dvojezičnu na srpskom i engleskom. I to je posebna novost i mi se stvarno radujemo tome da Jerma dobije konačno jednu web prezentaciju kako zaslužuje, gde ćemo naravno napomenuti sve prirodne i kulturne vrednosti, ali i navesti svu smeštajnu i ponudu ugostitelja koja se nalazi na terenu, tako da će posetioci iz Srbije i iz inostranstva moći da se informišu i o planinarskim turama i o drugim aktivnostima koje se mogu upražnjavati u specijalnom rezervatu prirode.